E sad, evo što hoću. Najprije o vama i vašoj porodici. Vi ste odrasli u jednoj porodici ljudi koji su bili pravi Piroćanci po karakteru, po ponašanju, po zvanju, po tome. Vaša sestra Bibica, je li tako? Da. Dajte mi tu dimenziju tog vremena, te atmosfere. Vi ste bili mali, ali Đuda je bio Đuda za Pirot. Đuda je apotekar. Kad se kaže, onda se ustane ovako. Je li tako? Pa verujem da je tako. Ne, tako je. Evo, ja sam ustao čisto da vam slikovito pokažem. I ja sam ponosan na to. Ne samo Đuda, vi ste tu njegov sin. Nego, koliko takvih porodica ima? Moja majka je izašla iz porodice Joanić, trgovci. Pa on je imao Milana Paunovića, trgovca, sestra profesor, brat pukovnik. Dakle, imali su svoje, imali svoju boju, svoj miris, znalo se ko je ko. Normalno. Ali, ja vam dajem šlagvor da mi pričate o tome. Pa znam šta, Pirot je u to vreme bio i mali, tako da smo se svi znali i znali smo ko je ko i ko je pravi Piroćanac, autentičan Piroćanac, ko je bio ovakav i onakav. Tako. Prema tome, bilo je ne samo Đuda. Verovatno je u Đudu bilo još mnogo tih koji su bili širokih prstiju i koji su ono što su imali. Slobodno pominjate imena, jer je jako bitno da poštujemo te ljude. Oni nisu među živima, ali oni su, čak i mnoge ulice u Pirotu treba da imaju njihovo ime, a ne peta ulica, osma ulica, Jorgovani, Karanfili i ne znam šta. Dobro. Sigurno postoje ti ljudi koji zaslužuju da se njihova imena... Da se poštuju. Da se poštuju, apsolutno. Međutim, čini mi se da u ovo vreme, kada smo ipak malo odvojeni jedni od drugih, da ne postoji to drugarstvo, to druženje kao što je nekada bilo. Možda grešimo. O tome ćemo kasnije kad upoređujemo. Dajte mi prošlost. Pa dobro, prošlost, ja sam... Kad ste rođeni? Treba da kažem. Imam 88 godina. 88. Da vam pružim ruku. Pa još jedno 20, čekaj, ovice počnemo. Gde ste rođeni? Objasnite Piroćancima gde je vaša kuća. Moja kuća je ta gde vi sada, odnosno gde je Saša, moj sin, sa svojim suprugom i sa decom. Ispred Golemog mosta sa leve strane. Ispred Golemog mosta sa leve strane. Da. Tu kuću je gradio... Ispred one mesare. E, to. Ranije tu Ćamil imao svoje prostorije. E, Ćamil, da. Ispred Nacionalne službe za zapošljavanje. E, tako. Da znaju ljudi. Tako, tu je. Tu je kuću gradio 12. 13. godine, gradio Carlos Kacel. Carlos Kacel koji je došao iz Češke. On se uklopio u ambijent Pirota. Jest. I on je bio tih širokih prsti, on je davao. On je... Široke duše. Široke duše. To sam ja čitao gde je jedan istoričar pisao tim vremenima i tako dalje. Kada dođe neko sa receptom i traži lek i kaže ovo prebrka se, ja nemam ovo ono, sutra ćeš da mi platiš, nemoj da mi platiš, evo ti lek. On je imao svoju apoteku, Carlos Kacel. Svoju apoteku. Dobro. On je, valjda u Beču je završio farmaceutski fakultet, kao i moj otac na kraju kada je u Beču, tako, ali je došao u Pirot, ne znam iz kojih razloga. Tu su dolazili ne samo on, nego mnogi Česi su dolazili. Bili su muzičari u vojnoj muzici koja je bila u Kasarne Gore. Bilo je mnogo tih Čeha koji su dolazili ovde. Bilo je i Poljaka na kraju krajeva. Janko Sinkijević na kraju krajeva. On je Poljak koji je bio. I on došao i tu napravio tu kuću. U Carlos Kacel došao ovde. Prvo je imao zakupljen lokal tu odmah pored mosta, sa pazarske strane, ali i sa one strane, desne strane. Tako, pa je onda gradio tu kuću 12. 13. godine i onda se preselio i to je ta kuća. I sada, kako te to zanima. Dobro. On je bio viđen čovjek u Pirotu, njega su pozivali na slave, pa je onda odlazio na jednu slavu, pa na drugu slavu. On je teo da... na neki način da se obduži tim ljudima koji su ga zvali na slave. Ali on nije i sam, kao Čeh, nije imao svoju slavu. Jer to je verovatno karakteristika za Srbe, za Bugare, šta ja znam, da imaju tu krsnu slavu.
on je imao i onda se on doseti, kaže, on će da uzme slavu i to će biti Sveti Nikola. Sveti Nikola. Tako da se i apoteka koju je on ovde, on je apoteku nazvao apoteka Sveti Nikola. Bravo. I mi smo na glavu, pošto smo, moj otac je naslednik njegov, prvo školovao se u njegovom trošku, naravno, a Carlos Kacilj je školovao ne samo njega, nego i mog strica i Isaka Jusefovića, ako se sećaš. Isaka, pa je onda moju... Isak, da, da. Pa je ovome, pa moju sestru od strica i tako dalje. Mnoge te buduće apotekare on školovao, je ovome. Tako da je, to ću da kažem, dovoljno bio široka duša jedna koja je delio sve što je. I onda je, naravno, potpisivao neke menice i jednog dana kad su počeli da mu dolaze te menice gde je on bio žirant, on je davao i došlo je do, skoro do stečaja. Skoro do stečaja došlo. I onda je nasljedstvom moje majke otkupljeni su ti dugovi, a on za uzvrat je sve to što je imao prepisao mom ocu. Da. Tako da je moj otac nasledio tu apoteku Sveti Nikola, tako da smo mi uzeli i prihvatili tu njegovu slavu. Inače, moja slava je bio Đurđevdan. Naša slava je bio Đurđevdan. Međutim, da bi se na neki način povezali sa Carlos Kacilj, mi smo uzmeli i tu njegovu slavu. Je li on bio tu do kraja života ili... Do 30. godine je on umro. 30. Kad je vaš otac rođen? 900. I on je preuzeo... Da. Apoteku. A gde je bila apoteka? Ispod, dole? Ispod, da. Tako je. I onda je Đuda krenuo da... Đuda apotekar, to se znalo. Tri su apoteke postojale u to vreme. To je bila Brankova apoteka, tu odmah ispod mosta, u Tivari. Aha. Mosta, tu je bila Brankova apoteka, Đudina apoteka i apoteka Živković. To je ovo gde je preko puta... od pošte. Aha. Od pošte pa tu. Čak ja mislim da je tu... Aha. Tu su bile i kafane. Tu je bila kafana... Makedonija, kako reš. Makedonija, ali tu odmah uz kafanu Makedonija tu je bila apoteka Živković. Tako da su bile tri apoteke. I oni su dobro radili, i jedna, i druga, i treća. Tako da je Žudan bio situiran dosta.